Posledice saobraćajne nesreće su daleko smrtonosnije za žene nego za muškarce. To je pokazao naučni rad švedske naučnice Astrid Linder, inženjera i direktora istraživanja bezbednosti saobraćaja u Švedskom nacionalnom institutu. Deo problema leži u tome što se u bezbednosnim testovima koje sprovode proizvođači automobila retko koriste lutke izrađene po uzoru na prosečno žensko telo. U testiranju bezbednosti automobila koriste se muške lutke da bi to testiranje ženskim lutkama moglo da popravi stvar, pitanje je sada. Šta bi proizvođači u stvari automobila mogli i morali da promene prilikom proizvodnje automobila? Ko su bolji vozači? Žene ili muškarci? I zašto na srpskim putevima u poslednjih mesec dana ginu uglavnom pešaci? U gostima nam je profesor doktor Milan Vujanić sa Saobraćajnog fakulteta. Profesore, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Jel se slažete vi sa ovim? Prvo, statistika je ta koja nam govori samo podatke. Da li više ginu žene ili više ginu muškarci. Ali kada jedna Šveđanka napravi istraživanje i dođe do zaključka da žene više ginu u saobraćajnim nesrećama zato što su lutke koje služe za istraživanje uglavnom muške, odnosno samo muške, je li vi to dovodite u vezu? Pa ne, ja se ne bih s njom složio, objasnit ću vam zašto. Ajde. Nisam čitao to istraživanje, tako da ne mogu baš detaljno da raspravljam s tim, ali generalno gledano, razlika između muškog i ženskog tela je u grudnom pojasu i karličnom. Inače, ostali delovi ruke, noge, glava, sve isto. I u grudnom delu imate pojas koji ide tačno po sredini, tako da ne vidim šta bismo tu dobili, mada lutke možemo oblikovati kao dame. Kao što ne vidim ni u karličnom, jer pojas ide nešto iznad karličnog predela. Tako da, kad govorimo o zaštitnom sredstvu, ono što je činjenica jeste da su žene, kako i mi zovemo, nežni pol. Znači, manje mogu da trpe udare, sile i ostalo. U tom smislu, ako bi lutka mogla da ima senzore koji mere silu, pa da još poboljšamo, ali zamislite sad pojas, recimo, šta biste... A čekajte, te lutke su lutke koje su kao baloni na naduvavanje ili su to... Ne, to su lutke od čvrstog materijala koje u svim delovima, odnosno zavisi šta se ispituje, imaju senzore koji mere jačinu udara, koji mere vremena, sile i ostalo, usporenja i ubrzanja. Ono što sam ja primetio, gde sam baš začuđen u smislu ovih proizvođača, recimo oni uopšte nisu prilagodili automobil upravljanju, ženskom upravljanju. U kom smislu? Pa evo, recimo, vi kad ulazite u auto morat ćete skinete štikle ako hoćete normalno da vozite. Što? Što zna? Pa zato što kad stanete sa štiklom, onda vam je noga u drugom položaju nego kod muškarca. Mogli su napraviti dodatak koji bi... Pa zavisi koliko štiklu nosite. Da, ali mislite dodatak za štiklu da možete u stvari da imate... Dodatak da kad imate štiklu nemate različit položaj noge u odnosu na onaj kad je nemate. To bi mnogo poboljšalo jer mi smo u profesionalnim firmama kao što je DHL, Philip Morris Incorporated koji su nazvali da savjetovali da njihovi službenici ženskog pola kad voze auto za potrebe firme, ne smiju da ga voze u cipelama sa štiklom. Što znači da u autu imaju takve cipelice, ali voze sa plitkim, najnormalnijim cipelama. A slušajte ovo sad, kaže, radići sa timom inženjera, ta švedska naučnica je napravila žensku lutku, koristi je za testiranje lakših udara, koji su posledica slabijeg udara u zadnji deo vrata i ona kaže da su različite povrede kod žena potpuno različite u odnosu na muškarce i da je jedan od razloga i taj što žensko telo ima šire kukove i da je to u stvari glavna stvar i da žene obično pomeraju sedište, znate kako žene voze ovako uz volan, napred jeste. Jeste. I da to može da utiče na bezbednost ženskih vozača i u stvari da se to
ne procenjuje u slučajevima testiranja automobila i bezbednosti. Dakle, uvek se stavlja ona idealan onaj razmak da žene voze kao što voze i muškarci, a stvarno je realnost potpuno drugačija. Tu bih vas podržao. Nedostaje ta vrsta ispitivanja, ali recimo, ako bismo napravili lutku koja odgovara ženskom telu i auto udarali od pozada, pa videli kako to deluje, to u stvari bi se odnosilo na sedište, a ne na to da li je bezbedniji način vožnje ovaj ili onaj. S druge strane, svi točkovi upravljača, onaj koji je ispred vas, su napravljeni u modernim automobilima, da ne govorimo o starim, tako da u slučaju pritiska na njih, oni se pomeraju prema napred jer nisu fiksni, oni bi vas povredili. I drugo, obično je unutar sredine upravljača vazdušni jastuk. Tako da taj deo odnosa prema točku upravljača je rešen vazdušnim jastukom i bez obzira da li je žensko ili muško zaštitit će. A ovaj deo koji se odnosi na sedište, da, tu bi moglo sigurno da se naprave poboljšanja u ovom smislu u kome ste rekli. A je li auto pravljen za muškarca? Mislim, ajde sad sve u svemu, štikle, dodaci, sedišta, tamo, ovamo. Dakle, mi se žene borimo stalno za veća prava, za ravnopravnost i tako dalje. A suštinski, da li je poenta da se mi, boreći se za tu ravnopravnost u raznih segmentima, a sad pričamo o autoindustriji, u stvari prilagođavamo muškom modelu? Da li svaka žena za koju kažete, evo kako je ona samostalna i tako dalje, uvek kažete ona imate muške gene? Ali recimo, zamislite, raspored komandi, ne verujem da ne odgovara ženama, odnosno da više odgovara muškarcima. U normalnim automobilima nijedna komanda nije toliko daleko da ne možete je dohvatiti. Ona mora biti, sve su komande oko točka upravljača da možete jednom rukom da je dohvatite. Sve su skoro automatizovane. Vi kad uključite pokazivač pravca i okrećete točak upravljača, on se sam vrati. Ne znam šta bismo tu mogli... Da prilagodimo ženi. Jeste. Jedino možda neko ogledalo za šminku koje bi automatski se zatvaralo. Automatski se zatvaralo kad auto je u vožnji. Znate, kao što mnogi uređaji neće vam raditi kad je auto u vožnji jer nije dobro. Tako da mislim da evo, probajte da mi kažete pregled. Žene prvo imaju bolji... Ne znam, ja sam se navikla, da vam kažem, ja sam se navikla na muška pravila u ovom svetu. Zašto muška? Pa, mislim, tako mi se nekako čini. Pa, pazite, pregled igre, ogledala i to, odgovaraju... Ja bih uvek volila da može malo nekako to da bude, što se mene tiče, meni strašno smetaju kako imate šofer šajbnu i onda meni ovi ramovi na svim automobilima smetaju. Žena bih volila da ima tako nekako to staklo ovako, da nema nikakve ivice i da bude preglednije. Da meni ne smetaju. Ne znam. Taj ram koji je i pravljen tako da bude što uži. Stavili bi oni širi jer je bolje noseći, pa kad se auto prevrne na krov, lakše bi ga nosio. Međutim, ne mogu zbog toga što sprečavaju ugao gledanja. Isto smeta vama kao i meni. Zbog toga se ona leptir stakla, ako znate, ona napred mala, trouglasta, i pravljena tu da možete da gledate taj deo. Nemate ni jedan auto koji ima zatvoren taj deo da ne možete da gledate kroz njega. Zbog toga su retrovizori podešivi, možete da podešavate i visinu koju gleda i daljinu na koju vidite. Znači, sve je rađeno da možete da ga podesite prema sebi, osim ovog sedišta koje možda menjate naslon, visinu, to odgovara i vama i nama potpuno, ali ne možete menjati širinu i ovaj deo koji se kreće oko kukova, tu ne možete podesiti skoro ništa. Moderni automobili, moram da vam kažem, ja imam takav, odnosno imao sam takav, imaju podešavanje jastučića koji su u sedištu, tako da možda ga oblikujete kako želite. Kako želite. Ali, sad, to je malo skuplje, nemaju svi automobili. Kada govorimo o toj rodnoj ravnopravnosti, onda šta kaže statistika? Je li više saobraćenih nesreća izazivaju muškarci ili žene? Mnogo više izazivaju muškarci. E sad, mnogo više i
ima vozača. Ali ima jedan deo koji je nesporan. Žene po prirodi stvari, ženska bića, i po mom ličnom iskustvu unazad, mnogo više poštuju pravila igre nego muškarci. Znate, muškarac je sklon da neko pravilo, ma nije to bitno, i da ga prekrši. A žene više poštuju propisane igre, manje će voziti suprotno saobraćajnom znaku, manje će prekoračiti brzinu, znači više će poštovati prvenstvo desnog i tako dalje. A što važimo mi žene za lošije vozače? E sad, kao što moja supruga, inače, uvek je imala i veći stepen obrazovanja od mene, ona je penzionisana kao rektora, ja sam bio najviše šef odseka, nikad toliko. Kad vozi, ona meni kaže, ne valja mi na autu nešto napred desno. Ne interesuje nju automobil. Njoj je automobil sredstvo od tačke A do tačke B, a ja sam zainteresovan. Da li on ima 128 ili 170 konja i tako dalje. Znači, tehnika inače je bliža nama i to samo vezano za auto. Recimo, tehnika vezana za kuću, nisam siguran da muškarci bolje poznaju kako će da reaguje šporet ili mašinu. Jeste, ali mi i dalje niste rekli ko važi za bolje vozače. Pa ako merite po tome ko više poštuje pravila i ko manje pravi nezgoda, onda su to žene. A po čemu drugom treba da merim? Pa kako ćete se snaći u iznenadu nastaloj opasnoj situaciji? Jer kako kažu, to je vic, ali je smešno. Vama možda neće biti smešno kad kaže žensko, preduzela sam sve, pokrila sam oči rukama i vrisnula iz sve snage. Tako reaguju u opasnoj situaciji. A muškarac je mnogo hladnokrvniji, da ne kažem, manje je osjećajan nego žensko, dama. A to sad neko istraživanje ili to je vaša onako emocija iz srca koju ste iznali? Pa hoću da kažem, objektivno gledano, žene imaju bolji vid, bolji dar za pažanja, to je nesporno. Što se tiče refleksa, nije dokazano da muškarci imaju bolje refleksa, to ne. Što se tiče sadašnjih automobila, oni ne zahtevaju uopšte fizičku snagu da bi muškarac imao neku prednost u odnosu na ženu. Znači, to ne. A što se tiče procene situacije, pazite, žene su mnogo opreznije. I to je priroda napravila zbog potomstva koga oni čuvaju. Ja mogu da izvedem zaključak da su žene bolje vozači. Prema svemu ovome što ste vi rekli sad. Pa zavisi čime merite, ali brojem nezgoda, ako merite, onda su bolje od muškaraca. U čemu je problem, profesore, dakle, kada pričamo o bezbednosti u saobraćaju, nemamo nikakva istraživanja, ali da vam kažem, u posljednjih mjesec dana malo pročitamo u medijima da se desilo da je neko pokosio, kako sada to već žargonski se piše, pešaka, da li na pešačkom prelazu, da li na nekom trotoaru. Dakle, u čemu je danas problem sa pešacima? Vidite, mi kad smo pisali ovaj zakon koji je sad važeći, jasno smo stavili do znanja da je pešački zona gde pešak ima pravo da prelazi i vozač koji vidi pešaka, pazite ovo, koji stupio ili ima nameru da stupi. Dužan je da ga propusti. Ima nameru da stupi. Znači, vi vidite da on ide ka pešačkom. Nije on još stigao, ali vi morate da stanete. Vi morate da to imate u vidu i da propustite takvog pešaka. E sad, pešaci su nakon toga, možda smo preterali u insistiranju, počeli da to koriste tako da izlaz na pešački prelaz ne gledaju. A zakon je i tu jasan i u članu 97 je propisao da pre stupanja na pešački prelaz pešak je dužan da proveri da li bezbedno može da izvrši prelaženje. Znači, nije data baš apsolutna prava nisu data. E sad, ono što imamo, to je, moram vam reći, vrlo mali broj ljudi koji se ponašaju neprilagođeno. I ja bih akcenat prebacio na to komu je dao dozvolu da vozi. Jer vi da biste dobili vozačku dozvolu morate proći medicinska istraživanja, uključujući i to da li ste normalan
i da li vama treba dati auto da vozite, probajte da dobijete pištolj, opasno sredstvo. Imaćete jako velike provere da li će vam neko dati da imate vatreno oružje. Ali mi samo možemo da pročitamo oboren pešak, pešak pao pod auto. Nema tu mnogo detalja inicijalno u tim vestima. Nekako mi se čini, dakle, da li se, imali smo jedno vreme da se pišu kazne i pešacima koji pretrčavaju mimo pešačkog prelaza i vozačima koji nestaju na pešački. Jel se bavimo time danas kao država, kao društvo? Bavimo se. Pa mi smo, kako? Mi smo u zadnjih 20 godina 2,5 puta smanjili broj poginulih u saobraćaju. Znači, ne, posvetili vas, stvarno, pa apsolutno, nego se pitam, baš, pitam vas baš konkretno. Dakle, ja ne znam da je niko dobio kaznu zato što nije stao na pešački prelaz. Statistiku. Od 100% poginulih pešaka, oko 80% gine u gradu, 20% van grada. Ovi koji su van grada, sad razmišljajte, kreću se otvornim putem koliko moraju da vode računa o sebi. Ali od ovih u gradu, pola njih je učestvovalo u nesreći gde su krivi pešaci. Znači, pešaci su, ajte ovu drugu polovinu, su vozači. Znači, ravnopravno su odgovorni i pešaci i vozači za nezgode u gradu. Ali, s obzirom da u nezgodi u kojoj je stradao pešak, svi polaze od toga da je kriv vozač. Tako. Onda imamo situaciju da narod za sve nezgode u gradu sa pešacima krivi vozača. Ja vam odmah kažem da pola od tih nezgoda su skrivili pešaci. No. I onda moramo edukovati i pešake i po enti put ću ponoviti kod vas. Što više krvi na ekranu, to manje na kolovozu. Znači, dajte da prikazuju šta se događa kao ove slučaje, da narod vidi šta može da se dogodi i da ima ozbiljnost prilikom... I da ima strah. Koje? Japanci su najbezbedniji učesnici u saobraćaju na svijetu. To ste zapamtili. Jel da? Japanci? Japanci, što narod ne zna i svi misle da su Šveđani, od Šveđana su bolji Norvežani, recimo. I Danci. Međutim, Švedska je ponela barijak bezbednosti zbog toga što proizvodi jedan od najbezbednijih automobila u svijetu. A šta je fora sa Japancima? Japanci se od malena uče i, recimo, brzina u gradu u Japanu, kod nas je 50, bila je 60, pa smo jedva spustili na 50, a u Japanu je 40, a imaju bolja vozila, bolje ulice, bolje semafore, sve imaju bolje. Zato što vi pri manjoj brzini lakše možete izbeći nezgodu i ako se dogodi nezgoda, manje su posledice. Da, znači, hvala vam, da. Trebalo bi da sredimo, sad će da me mrze mnogi vozači, da brzina bude par 40 u gradu. Hvala vam, profesore, mnogo na gostovanju. Hvala i vama.